Nastavljamo priče ovoga grada i pokušavamo da skrenemo pažnju na dobre sadržaje. U prethodnom razgovoru u kome smo svakako imali dobar pravac, ali smo se dotakli reality show programa i kako skrenuti pažnju, dakle, sa loših televizijskih formata. Neki portali se trude, kao i radijske stanice, da upravo nas okrepe ovakvim dobrim sadržajima koji su neophodno i propraćeni smehom. Vesna Zakonović-Režina sa nama u studiju emisije za Beograd vredno priprema svoje formate na radio, ali sada je nekako i proširila svoje polje delovanja, odnosno, dakle, ima svoj portal koji nosi naziv, pa, jedno, kako kažemo, i pseudonima koji se koristi kada je ona u pitanju, a vidjet ćete u nastavku emisije za Beograd o čemu je reč. Dobrodošla, Vesna. Bolje te našla, volim uvek da dođem kod tebe. Hvala također. Dakle, Keva Zakon, zaista, ti se trudiš da postane to sinonim za tvoje ime i prezime, nekako kroz svoje oglašavanje. Već lagano i postaje. I tako dajemo odgovore na mnoga pitanja da žene koje su majke mogu sve da postignu i da to što postignu stvarno jeste dobro. Eto, trudim se i svakog dana u svakom pogledu napredujem. Zato, eto, i sajta ili portala, svejedno, kevazakon.com. I sve postižeš, dakle, kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, bio neki sport u pitanju. Da, sinoć je Evroliga Zvezda je pobedila, tako je. Tako da, mogu ti priznam da je sinoć bilo vrlo burno i veselo kod mene. Jako malo sam spavala, znaš, kad te drži taj dobar adrenalin, kad te drži pobeda i taj osjećaj, ali dobro, stiglo se. Prvo smo, ako smijem da upotrebim tu reč, malo divljali u emisiji i pozdravili košarkaše. Evo me sad kod tebe, pa nastavljamo dalje. Kevazakon.com pruža čitaocima, posetiocima sajta zapravo šta? Videli smo par nekih intervjua, to je nedavno krenulo sa radom. Tako je, sedam dana. U subotu malo je bilo i sedam dana kako smo krenuli. Pa ideja je zapravo prvo bila blog. Znači, blog iz mog ugla, ali ne samo roditeljske teme, jer zaista mislim, pozdravljam naravno, da postoji mnogo dobrih portala koji se bave samo porodičnim pričama i pričama mama-dete, a ja sam htjela da to nekako proširim, jer Keva Zakon jeste to. Keva Zakon je i mama, i žena, i prijatelj, i kuma, i navijač, i čovjek koji ide na posao i koji neguje neke svoje hobije. I tako je krenulo. Nakon par priča koje sam napisala, shvatila sam da bi kroz formu intervjua, ali opet malo rekla bih da je drugačiji, da takvih intervjua određenih na taj način nema baš puno i to je negde bila moja prednost, osetila sam tako. Biram ljude, baš kao, slušala sam Natašu Ninković šta je pričala, toliko je nekih tema koje preskačem, koje ne volim, koje brišem, skidam aplikacije kad se toliko iznerviram, kad vidim šta neki portali prenose i želela sam stvarno da posvetim i pažnju i vreme ljudima koji zaista